Turbulentan odnos repera i za drugarke obeležio elitu. Ša više ne može da podnese što Miona dobija pitanje o bivšem dečku i što je povezuje sa njim, pa je rešio da stavi tačku na ovu vezu. Noće tokom emisije pitanja gledalaca je došlo u sukob između Nenada Aleksića, Ša i Mioni Jovanović. On je rešio da raskine sa Mionom jer ga povređuje što ne želi da se ogradi od priča sa bivšim dečkom Stanislavom Krofokom. On i dalje nosi stvari koje je Stanislav poklonio i on smatra da mu na taj način šalje tajne signale. Reper smatra da je izigran i da Miona radi neke stvari zarad realitija. Ša je izgore od besa pa je priredio scenu u dvorištu imanja. Šta ti je značilo kad si rekao Đedoviću ipak Ibica? Čuli smo da ti je rekao da će tamo da te oženi, pročito je Milan. Nisam mu rekao da me oženi, rekao sam joj da ne spominje neke stvari jer mi povređuje, ono to opet radi. Povlačim se svega ovoga, ne idem sa imanja, ali ne mogu da budem ovde. Postao sam predmet sprdnje Mioni, dve nedelje pred kraj da ovo radi, nisam to očekivao. Svako pitanje je poniženje meni, sve što dobijam je mahanje lančićem i slanje malih signala. Svaka čast svima, Miona ostani kraljica, želim ti što bolje plasmane. Vidim šta radiš i šta je poenta, igre i reality. Kapiram da sam tvoje sprdnje i jako mi je teško. Kraljica stiže, želim ti procente, nosi te šorceve, rekao je Ša. To je šorc koji sam dobila od Stanislava i to mu smeta, rekla je Miona.